ako ste se ikada dotakli gaminga ili ste se dotakli računara, nema šanse da ste zaobišli World of Warcraft. Šta je World of Warcraft i kako je on nastao, saznaćemo u narednim minutima ove epizode, a ja ću vam ispričati svoje putovanje kroz World of Warcraft svet i šta je on predstavljao za mene i moje odrastanje. Ostanite do kraja epizode da vidite o čemu se radi. Kao što i svi znamo, World of Warcraft je igra koja je nastala, jel tako, 90. godina i igra koja je pokupila milione igrača širom sveta, postala je jedan od najboljih, ako ne i najbolji MMORPG svih vremena. Stari igrači se sećaju same igre i samih početaka još na PlayStation jedinici, PlayStation dvojici, odnosno konzolama. Igra iz kuhinje čuvenog Blizzard Entertainmenta, nekada vrhunskog studija, danas poprično blede kopije onoga što su nekada bili. Vrlo žalosna stvar i čitava ta akvizicija od strane Microsofta, odnosno Activisiona, je dovela do toga da mi danas imamo jednog giganta na kažem, kolenima, ali to je priča za neku drugu epizodu. Mi se danas ovde bavimo World of Warcraftom i njegovim nastankom. Ono što je jako bitno, ja ću pričati iz svoje perspektive, tako da mi ljudi ne zamere, ovo nije epizoda o istorijatu World of Warcrafta, nego o Warcraftu kako sam ga ja vidio, odnosno doživeo dok sam odrastao i kako sam se prvi put upoznao s njim. Da li smo pričali o Warcraftu, moramo da pričamo pre svega o RTS-u Warcraft 3. Njega ćemo se dotaći, preskočit ćemo ova dva zato što su oni bili u uvodu ono što će se dalje dešavati, odnosno Blizzard već 99. godine počinje da radi na MMORPG-u koji je trebao da bude deo Warcraft univerzuma, odnosno celog onog lora koji je već postoji, koji je zaludeo svet, a Warcraft trojkari Reign of Chaos i njegov nastavak Frozen Throne o kojima smo radili epizodu, okačit ću je na kraju ovog klipa, pa da neko ko stvarno nikada nije čuo za ovo, mada čisto su mi da takvi ljudi uopšte postoje, može da pogleda pa da se nadoveže jedno na drugo, isto iz moje perspektive. World of Warcraft, MMORPG koji nastaje tamo 2004. godine, zvanično 2004. 2005. dolazi na evropsko tržište, čini mi se, ispravite me ako grešim. U svakom slučaju negde između 2004. i 2005. godine počinje WoW ludnica. To znači da je jedna igra potpuno zaludela svet, napravila jednu potpunu revoluciju na polju video igara i uz brz uspon interneta dolazi do masovnog umrežavanja i konekcije ljudi kroz čitav svet koji su u ovom svetu mogli da budu šta su hteli. Od paladina, warriora, mageeva, ne znam, humana, undeadova, orkova, taurena, da potpuno negde imaju slobodu da kreiraju svog lika i da jašu prostranstvima Azerota. To je bilo za ono vreme revolucionarno i sama brzina interneta je to dozvoljavala, da to bude neprekinut niz konekcija sa serverom koja je stabilna i vi ste mogli da okupite jednu početku manji broj ljudi, danas već ogrom broj ljudi na jednom serveru koji može da podrži užasno dobar gaming. Moje putovanje sa World of Warcraftom prvi put počinje negde oko 2007. godine. Jedan od prijatelja naših iz kraja je imao retail WoW, odnosno dobio iz Nemačke ili Hrvatske neke tetke nešto, ogroman, odnosno dobio igru, dobio te neke kartice koje on tu instalirao i dobio je tih mesec dana gratis, odigrao valjda i kasnije je još instalirao za mesec, 2 dana i potpuno se nauku, krenuo da igra na retailu i mi smo svi bili opčinjeni time. Međutim, jedan od problema kod samog igranja Warcrafta je upravo ta subskripcija koja nekim roditeljima, kao mojim roditeljima, nije bila jasna. Odnosno, nisu znali šta plaćaju, nisu znali šta mi tu radimo u razrija i rekli su ne može. Neka ekipa moja, baš u tom momentu, negde jesen 2007. kao se sve namestilo, ili 2008. u stvari, krećemo tako u srednju, vamo tamo i neko u ekipi kaže, ej, kao pojavili su se privatni serveri WoW-a, neko je napravio lika, igra, ali kao ne radi sve kao ne rade baš kao svi questovi, ali kao radi server. I uglavnom mi se tu nadovežemo na to da postoje privatni serveri, mi to možemo igramo besplatno. Mi to instaliramo i pritom
ta instalacija je bila instalacija suve klot igre, jer mi nismo znali realm list da namestimo i slično. I igrali smo u stvari u početku WoW kao single player, odnosno praznu igru gde par vendora vam prodaje nešto, ali ostale stvari i ostali elementi igre uopšte ne rade. I samo na praznu ubijate mobove tamo u Elven Forestu smo ubijali one pacove sa onim svećama na glavi. I u svakom slučaju vidite da vi to ne radi, to ne funkcioniše, ali vi igrate. Idete dalje, kao pičite. U međuvremenu, pošto smo imali wireless internet u Karlovcima, velika većina nas, to je bio net koji je bio na wireless i hvatao signal i to je bilo užasno sporo, odnosno latency je bio jako veliki. On je bio dobar za surf, klasični, ali nije bio dobar za ono kao online gaming koji je eksplodirao sa WoW-om. U Karlovce dolazi ADSL internet. Mi naravno Ćaleta, Burazer i ja odmah za gušu, vadi, uvodi, kupuj vamo tamo, on uvede ADSL. I sad ta sama igra WoW-a je nama bila zanimljiva zato što ADSL bio uveden da ako se neko kod babe i dede javi na telefon, vi gore gubite signal i možete ispadnete iz raida, možete ispadnete iz battlegrounda i slično. Tu u stvari draža igra bilo što mi to nismo mogli da igramo čisto kao neko normalno na retailu i sama ta draža igre kada vam puca veza, vi ne znate da koliko ćete igrati i slično, pa morate sve da uradite dok vam radi igra, je davala draž toj igri. Prvi privatni server na koji smo mi upali da igramo bio je taj server koji nam jedan drugar tu iz ekipe predložio, a to je bio server Xaos WoW, odnosno Chaos WoW, pisalo se Xaos WoW. Ako je neko gleda ovu epizodu i bavi se Xaos WoW-om, odnosno igrao je na Xaos WoW-u, neka mi se slobodno javi u komentarima da se pozdravimo, možda se i znamo iz same igre, ali to je bio jedan od prvih servera na koji smo mi igrali i na koji smo, ajde kažemo, bukvalno ostavili sate i sate igre. Tako da smo mi u nekom smislu poprilično, jel tako, bili opčinjeni tim igranjem do duboko u noć. Znam da je Keva poludela, dok smo igrali, kasnije smo u školu ujutru, a levelovali smo sve vreme jednog lika. Kasnije ćemo igrati još, pravit ćemo razne likove i slično, ali smo jednog lika levelovali. Mislim da, bio je Paladin, Hammermaster se zvao. Tako da ako neko zna, Xaos WoW Hammermaster, bio nam je lik, Burazer i ja smo ga levelovali, pa jedno 6 mjeseci smo dizali 70. level, pošto, moram da napomenem, ovdje imam, jel tako, originalnu verziju igre, znači ovo je bila originalna verzija, ovo je bio klasik, koji je imao moj Burazer od strica, jel tako, i on je bio osnova, kao što svi znate, a mi smo počeli da igramo WoW od TBC-a. Po meni jedna od najboljih ekspanzija ikada. TBC je bio, dakle, ovo je neka nemačko-buvljačka varijanta igre koju sam uspešno izbunario na najlonu. Tako da ove dve, jel tako, igre su bile osnov naše gaminga na privatnim serverima. A završit će se tako što je Burazer na kraju napravio svog lika, mi smo igrali malo i arene i PvP, pa je mene posle ispalio, pošto je počeo da igra PvP s nekom ekipom iz Zemuna. To isto moram da kažem da je dosta ljudi smo upoznali, recimo iz Republike Srpske, Crne Gore, Hrvatske, Slovenije, Rumunije, čak iz, kažem, Poljske, dva drugara, tako da neki su se čak i upoznali i videli uživo tu iz Karlovaca neka naša ekipa. Ti prvi privatni serveri, to igranje na serverima gde pola questova ne radi, pola stvari uopšte ne funkcioniše kako treba, XP rate je isti za sve, a vi morate da se naubijate svinja kao i u South Parku, znači da biste digli level. To je sve davalo neku draž samoj igri. 2010. 11. već je to kraj srednje moje. Meni već 2010. WoW malo je i bio sam prezasićen kada je izašao Wrath of the Lich King. Ta kao druga ekspanzija, ili da kažem, koja je po meni možda i najbolja ekspanzija kada sad te to shvatam. TBC mi je omiljena pošto sam je počeo, a Votluk mi je top of the top. I dolazi do merge-a privatnih servera i naš server se merge sa ABC WoW-om i postaju Gaming Consortium. Dan danas Gaming Consortium postoji, ja sam malo istraživao da nađem staru ekipu i stare admine i GM-ove i da li neko igra, međutim nisam mogao da nađem i nešto je komplikovano da se uđe na samu igru. Ne znam ako neko igra na Gaming Consortiumu, da li još postoje ljudi koji aktivno tamo igraju, pošto vidim da su svi već prešli na Warmain. I negde moram da napomenem da sam dugo igrao, recimo na privatni server, na Moltenu sam počeo da igram nešto kratko sa
sa drugarom i kada je on kasnije postao Warmain, ja sam Warmain tek odigrao prvi put negde tamo 2000, pa isto tako 16. sam se vratio, tako imao sam te povratke na te privatne servere, ali jako zanimljivo, dakle dan danas sam na Warmainu ostao i na Ice Crownu i na ovom Lord Areonu, imam 2 lika, tako da sve na vreme se uključim, pogotovo kad je sad ovako jesen, onda volim da se uključim da mi to bude onako cozy gaming. Igra koja je stara eto 20 godina, potpuno je opuštajuća, potpuno je onako za relaks i možete da igrate na 1000 načina, to je kod ovo jako zanimljivo. Možete igrati PvP, PvE, ja priču nisam toliko pratio oko tih mitika i svega i dungeona i sad neko sređivanje za neki guild i to. Ja sam ga više igrao kao single player, odnosno WoW sam igrao kao single player, ali ono, uz neku pomoć malo ako je server puno uvek dobijete pomoć za neki quest ko isto rešava u tom momentu kao vi quest, tako da tako sam ga nekako igrao. Igrao sam više PvP, odnosno battlegroundove, duele, arene sam pokušao da igram, recimo to mi jako zanimljivo, samo što treba dosta skilla, a ja nikad nisam bio skillovan igrač, nego me sam lore, sama priča, nostalgično me vraćalo na vreme kada je to bilo kod nas, recimo da nas dosta igra iz ekipe i onda se mi svi skupimo, igramo, družimo i onda izađemo napolje, ono ko klinci, pa raspravljamo o taktikama, pa dungeonima, pa ovaj čuo ovo, još tu internet nije bio toliko jak, nije bilo toliko usluženih sajtova koji su se bavili Warcraftom, nego je to sve tada raslo. Mi smo u stvari gledali kako to sve raste. Tako da, za mene World of Warcraft bio taj privatno iskustvo World of Warcrafta i mislim da ništa nisam propustio što se tiče retaila. Naravno, na retailu postoje sjajne stvari, odmah da kažem, retail, šta god misli o Blizzardu, to je pravo iskustvo igre. A ovo iskustvo nekako na njemu sam ostao i prosto jednostavno ništa nisam hteo da menjam, pošto meni je bio bitan svet, nisu mi bile bitne aktivnosti i opcije koje sam mogao da koristim, više mi je bilo bitno da sama ta muzika koja, morate priznati, je onako prilično isceljujuća i bilo mi je bitno da sam u tom svetu. Sad, da li je to privatno, da li to vodi neki drugi GM, da li to vode neki ljudi kojima treba nešto donirate i slično, to nije meni bilo bitno. Tako da, evo ovdje imam neku epizodu ćemo vam obraditi, ali tu imam tako 3 ekspanzije najbitnije za mene kao igrača Warcrafta. Neko će mi pitati da li sam išao dalje od ovoga, nisam. Dakle, nisam išao ni na Kataklizmu, ni na Mist of Pandaria, ni kasnije na Legion, ni na ove Warrior Within, da ne pričam. Tako da ja se držim Warmaina. Warmain je neko moje viđenje WoW-a, neko viđenje WoW-a kad je WoW za mene stao. Ne mogu da se ne osvrnem danas na neke stvari, odnosno na Turtle WoW i Ascension i stvari koje sam tek kasnije saznao, jer sam hteo da igram Classic, hteo sam da probam ono prvi taj Classic WoW i to Classic iskustvo gde nije bilo TBC-a, gde nije bilo tih gluposti. I u suštini sam bio zagovornik toga da ajde kao nađem server na kom mogu da igram, pratio sam i kolegu sa Escape Game Show-a, Koleta i gledao sam i taj Turtle WoW kad je igrao i slično i onda sam se i ja negde zapalio da igram ono baš do 60. levela, da probam taj deo jer to sam preskočio, ovo ostalo, pošto me nije zanimalo je taj prvi osjećaj igre, pre-ekspanzija i došli smo do toga da sam se upleo, evo već par dana sam se upleo u to razmišljanje da li je Blizzard u pravu, da li su igrači u pravu, da li oni krše neke zakone, naravno da krše, oni su apsolutni pljačkaši, mislim da se razumemo, ukrasti nečiju intelektualnu svojinu, predstaviti je kao svoju, preraditi kao dobiti neki sadržaj, posle toga praviti svoju neku priču, jeste intelektualna krađa, nisi to ni platio, niti si dobio dozvolu, to radiš negde zbog fanova i svega, ali vi vidite koliko je Warcraft jaka igra kada ona nadživi svoje stvaraoce. Sad, da oni nisu, da njima nije bitno koliko će izaći na berzi i koliko će shareholderi zaraditi što se svi zezaju, njima bi bilo drago. Ja mislim da je stvarno ljudima koji su napravili prvi World of Warcraft i ljudima koji su radili na toj igri zaista drago negde da suzu puste kad vide kako se njihova igra razvije, koliko i dalje traje posle 20 godina. Vi imate ljude koji prepravljaju igru i prave od nje potpuno novi sadržaj, nove lorove, uvode stvari toliko suptilno što se bar Turtle WoW-a tiče, da vi imate potpuno novo iskustvo na staru igru koja traje tolike godine. Znači, to je neverovatno. WoW retail definitivno gubi igrače, gubi na sadržaj, oni ako ne urade nešto po tom pitanju ozbiljnije, smatram, kao neki laik koji ne prati WoW toliko, ne razume se toliko u neke stvari, ali pratim nešto kao običan onako fan,
mislim da će izgubiti dosta na toj igri i mislim da je ceo Activision sad i sa ovim Xbox Pass-ovima krenuo da pravi ozbiljan problem sebi. Tako da vidjet ćemo u narednom periodu šta se dešava, ali eto, to je neko moje WoW iskustvo koje se dešavalo do Warmaina. Dakle, od TBC sam počeo, klasik sad igram na trenutno WoW-u, tako da ako ima neki balkanski guild ili nešto, pišite u komentarima dole da me dodate, pošto vidim da kada igraš sam, klasik je vrlo teško igrati sam ako nemaš neku baš dobru ekipu. Jesen je stigla, imat ćemo još ovakvih epizoda, družit ćemo se, tako da eto, ovom otvaramo sezonu u novom studiju. Novi studio će biti malo i sređen, ušao sam u novi prostor, tako da nisam više u starom prostoru, jel? Kao što vidite, nisam odmah na početku ni rekao, ovaj sam malo dopremio i spremio onako na brzaka, što bi rekli da mogu da snimim bukvalno ovu epizodu. Pišite u komentarima šta mislite o World of Warcraft privatnoj sceni i hoću da čujem vaša WoW iskustva, odnosno da li su bila retail, da li su bila na privatnim serverima, ali u svakom slučaju hoću da čujem kako ste vi započeli vaš WoW put i onaj koji je igrao da nam ispriča malo nešto više o tome. Bila to još jedna epizoda Milenijalca, ja vam se zahvaljujem i vi ste na mestu gde je nostalgija sasvim normalna stvar, tako da vidimo se u sledećoj epizodi. Pozdrav!